dovoljno i dosta znamo, tako da većina nas je ovdje već 6 godina, tako da malo se tu nešto menja, tako da se svi već znamo i... Ko je najbolji? Srbija! Nastavi! Ajde, još malo. Gdje smo stali? Usta škrbala. Pa dobro, svi. Prema tome. Prema tome, da. Gdje si gdje još činiš? Znamo se svi jako dobro i od okupu smo 2014. Tako da.